Oh yeah. Dobro, došli. Baš davno nije bilo ovakvih videa gdje ja drajvujem po kiši, naravno, pošto je napolju trenutno, da ne verujete, kiša. Zašto je Čupa Čups? Čupa Čups grape flavor. Nisam probao ni onaj običan što je sa slatkišima. Kažu da je preslatko. Nisam probao, tako da me ne zanima. Ali zato ja trebam da se isparkiram. Samo sekunda. Da vidim da me ne opali neko. Sestra slatka, da ćeš ti. Ste kremljive okući. Sad će gi probamo, jer zna se da mi Srbi uglavnom kad vozimo pijemo. Sok. Ajde neka bude. Ko jeo Čupa Čups? Aj sad da vas čujem. Dobro, da mogu da vas čujem. Turite ga u komentar. Vidi bre pravo bre pička ti materina. Ohoho. Na šta? Ovo je sranje. Šalim se. Sad će ga probati. Miriše na grožđe. Znači bukvalno grožđe. Da li ima ukus grožđa? Ili ne? Aj pa živeli. Mogu da vam kažem da ovaj Pantelija uopšte nije loš. Bukvalno ukus crnog grožđa i to dobro jak ukus. Sve mi se čini da je nekako da vuče na tamljaniku. Previše je sladak after taste. I mogu da vam kažem, ovo je 345 ml, 175 dinara. Da se pije svaki dan, relativno se ne isplati. Skupo. Dve ultre od 0,5 za jedno ovo. Ali da li se isplati? Da, naravno. Čak mi iznenadio ukus. Jer je mnogo bolje nego što sam mislio. A i miris je odličan. Znači, miris je odličan. Miris bukvalno grožđa. Znate, kad uzmete grozd, pa počnete da ga mirišete onako, mjesto da ga jete, vi ga turite ovako u nos, pa... To je relativno taj miris. Ukus, after taste, bukvalno tamljanika čeveč. Grožđe tamljanika. Sad, da. Tako je previše slatko, znači, da me ne shvatite pogrešno, ni preslatko, ni ono, nego je ukus previše dobar. Ukus je previše dobar, da li ću da kupujem? Naravno, sad se ja izvinjavam što mi se ovo klati, što mi se klati s oproštenjem, mada se to klati bez oproštenja, lajca. I Sparkling Čupa Čups. Sparkling Čupi Čup. Nije li koliko mi bubuljica. Bem ti bubuljicu, nisam je ne vidio. Sparkling Čupi Čups. Nervira me. Sekunda. Ovo će biti sečano ili ubrzano, tako da ne brinite ništa. Da li preporučujem? Da. Ko ima da baci 175 dinara na ukus grožđa
Da, naravno. Odličan ukus. Za kalorije i šećer to neću ni da gledam. Znači čim on ima ovako jak ukus grožđa, ovdje 100% nema grožđe, ali jebi ga, ukus je ukus, plaćaš brand, a da Čupa Čups pravi sokove, lepo od njih, tako da baš vi thank you što ste me gledali i vidimo se u sljedeći video. Ajde pa tako.